Dobar dan, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. Leto nam se kalendarski približava, a Pirotsko kulturno leto se uveliko priprema. U večerašnjoj Hronici čućete šta je sve u planu kada je reč o programima Pirotskog kulturnog leta. I kraj školske godine je blizu, zato sada sve škole odaju posebno priznanje učenicima koji su se istakli na takmičenjima, zato je ovaj dan bio poseban za učenike osnovne škole Dušan Radović, a svečano će biti večeras i u gimnaziji gdje se okupljaju najbolji fizičari. U večerašnjoj Hronici čućete i da li Marko Vidojević ostaje na čelu našeg prvog fudbalskog tima. 10 dana na početku. Ministarstvo privrede raspisalo novi poziv za preduzetnike. Pirođance očekuje bogat program kulturnog leta. Prijem za uspešne đake na takmičenjima i prvu generaciju odraslih maturanata u školi Dušan Radović. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić u svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposednuta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku o ekonomiji. Za preduzetnike iz Srbije u toku je novi poziv za nabavku opreme Ministarstva privrede. Ovaj program ministarstvo realizuje uz podršku Evropske unije. Ko može i treba da iskoristi šansu da unapredi biznis? U Fondu Ministarstva privrede i Evropske unije namenjenom preduzetnicima iz Srbije 3,1 milijarda dinara. Novac se dodeljuje za nabavku opreme. Dajemo 25% besplatnih sredstava od vrednosti opreme koju budu hteli preduzetnici da kupe, uz njihovo učešće 5%, a ostatak idu preko leasing kuća i leasing banaka koje su u kooperaciji sa Ministarstvom privrede. Ove godine mogu da konkurišu preduzetnici koji se bave proizvodnom, građevinskom delatnošću i da su najmanje 2 godine zadnje poslovali pozitivno. Dodaje, konkurs se odnosi i na ekološki spektar poslovanja. Za sredstva mogu da konkurišu i zadruge i mikro i mala preduzeća. Vođenje kompanije može biti puno izazova. Ima uspona i padova, glavobolja i trenutaka slabosti, odgovornosti i osjećaja postignuća. Upravo smo za preduzetnike sa tim hrabrim duhom koji održava privredu i društvo razvili ovaj novi program grantova. Evropska unija obezbeđuje 10 miliona evra za male i srednje preduzeće u Srbiji, dok vlada Srbije na to dodaje još 16 miliona. Ovo je sjajna prilika. Zato i iz ministarstva i delegacije Evropske unije ohrabruju zainteresovane da se prijave. Mogu da se obaveste praktično na sajtu www.preduzetništvo.gov.rs na našem sajtu Ministarstva privrede i praktično na sajtu Razvojne agencije Srbije koja je naša podrška također. Ovaj novi poziv za dostavljanje predloga projekata koji su Ministarstvo privrede i Razvojna agencija Srbije objavili je još jedan dobar način na koji mi kao Evropska unija podržavamo mala i srednja preduzeća. Osvrće se i na dosadašnje ulaganja kroz koje je uloženo više od 200 miliona evra u Srbiji kroz podršku start-upovima, malim porodičnim preduzećima i inovatorima. Iz Ministarstva privrede navode da je od 2015. godine kroz program za nabavku opreme do prošle godine podržano 3.400 privrednika i kooperativa. Koncerti i predstave programi za najmlađe. To se svake godine nudi Piroćancima na Pirotskom kulturnom letu. Ove godine i festivali i neki novi sadržaj. O tome je Vanja Mijalkov razgovarala sa Milošem Colićem, zamenikom gradonačelnika Pirota. Mi smo ispred gradske uprave, moj sagovornik je Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. Ovog jutra pričamo o brojnim dešavanjima koje će uslediti tokom ovog leta, Pirotsko kulturno leto i šta će se sve to dešavati u narednim minutima. Zameniče, dobro jutro.
Dobro jutro vama i vašim gledacima. Održana su dva sastanka komisije, svi oni predlozi su donekle razmatrani, očekuje se i treći sastanak sada u petak. Što se tiče Pirotskog kulturnog leta, šta možemo da očekujemo? Evo, za sada, kao što ste sami rekli, imamo dva sastanka gde smo razgovarali pre svega o programima ustanova kulture, uz pomoć, naravno, turističke organizacije. Međutim, ono što nam je potrebno ovog petka da dogovorimo, to je da vidimo šta je komisija odlučila, koji će programi pojedinaca i nevladinih organizacija udruženja građana proći na tom konkursu, da sve to ujedinimo, stavimo na papir, što bi se reklo, i onda da napravimo jedan raspored kako bismo građane mogli da informišemo detaljno o tome šta će iz dana u dan, iz nedelje u nedelju na Pirotskom kulturnom letu biti. Dakle, pre svega, pored nekih tradicionalnih formi koje imamo, recimo, uvek se Pirotsko kulturno leto otvara koncertom amateri svome gradu. Hoćemo da ovog puta imamo i nešto novo i evo, vama mogu da najavim sada da u okviru Pirotsko kulturnog leta, negde pred kraj leta, planiramo i naš prvi veliki festival Ćilima, koji bi trebao od ove godine da se uspostavi, da bude redovan program, nešto po čemu će Pirot da bude prepoznatljiv u narednim godinama, što i zaslužuje. Što se tiče samih ustanova kulture, šta još možemo da očekujemo od onih programa koji su do sada bili i gde će uglavnom biti održavane ove te večeri, preko dana, kada će sve već biti termin? Tako je, pa znate kako, što se tiče ustanova kulture, sve ono iz njihove okvirne funkcionalne nadležnosti, dakle par predstava od pozorišta, Dom kulture sa onim klasičnim programima, nekoliko izložbi u galeriji, biblioteka takođe treba da predloži svoj program, istorijski arhiv, muzej i tako dalje. Ovog puta lepo ste postavili pitanje, ćemo deo programa naravno iseliti na malu scenu, što zbog toga što to jeste za tu namenu izrađeno, ali sa druge strane vidjet ćete i sami, mi ćemo krenuti sa rekonstrukcijom Doma kulture, oko Doma vojske neće baš biti uslovno za neke programe. Trg će biti čist, našli smo tehničko rešenje da turisti uživaju na trgu i da neke programe imamo na trgu, ali pre svega one forme za decu, zabavne forme, mislim da će biti na maloj sceni, zato što i imamo infrastrukturu za to i nekako čini mi se ušuškanije, kako bi rekli. Kada pominjemo malu scenu, očekujemo uskoro da i ona bude zvanično otvorena, kada, da li postoji neki datum i da li se već pregovara sa nekim ko će zapravo otvoriti samu scenu? Evo ja ću vam reći, ja mislim da će mala scena biti nezvanično otvorena, dakle da će programi u kulturi koji su pogodni za taj prostor krenuti tamo, a zvanično otvaranje nekako meni lično, mislim da treba da bude negde oko Dana mladih, 12. i 13. august, zato što sam i sam želeo da se taj parkić nazove Omladinski park, da pored Omladinskog stadiona imamo i Omladinski park između gimnaziju i mislim da bi to trebali jednim malo većim koncertom da otvorimo i pravo da vam kažem, planiramo tu negde 12. august, ali naravno, pre toga ćemo imati programe na otvorenoj sceni. Ono što je veoma važno da kažem, mislim da je predaja male scene za 24. zakazana, međutim, nakon toga imamo izradu murala i to želimo da takođe bude jedna avangardna stvar, nešto apsolutno novo u Pirotu i nešto o čemu vidjet ćete sami, će se govoriti u Srbiji na polju kulture. Ali sa druge strane, trebamo da završimo javnu nabavku za opremu koja je u toku, tako da otprilike sve skockamo polovinom jula da bude spremno, bit će tu i nekih sportskih interesantnih aktivnosti, bit će kulturnih dešavanja i eto, ja pozivam građane Pirota da se spreme za lep kulturni program koji polako uspostavljamo i polako menjamo, da za koju godinu imamo apsolutno nove stvari u kulturi kod nas. Prethodne dve godine zbog epidemije koronavirusa nije bilo kulturnih dešavanja. Nažalost, budžet se realizovao i reklo bi se domaćinski, to smo čuli i na sednicama Gradske skupštine. Koliko će ove godine za Pirotsko kulturno leto biti izdvojeno para i da li smatrate da Pirotsko kulturno leto Pirot može sam da realizuje i da li su potrebni eventualno još neki donatori? To je interesantno pitanje. Krenut ću sa kraja vašeg pitanja. Siguran sam da je potrebno još donatora, siguran sam da je potrebno još saradnika. Ono na čemu ja insistiram jeste razmena kulturnih programa između kulturnih ustanova. Ajmo takođe ekskluzivno za vas danas.
Ja mislim da sa Fakultetom dramskih umetnosti se planira ovog leta vrlo brzo sajam kulturnih centara Srbije ovde u Pirotu, gde razgovaramo o uspostavljanju programa, o ceni koštanja programa, o raznolikosti programa i o razmeni tih programa. Ukoliko pozorišta, obližnja imaju predstave šta košta da se to razmeni, da ne bude baš sve na komercijalnom nivou, a sa druge strane, pored 1.500.000 dinara koje smo namenili za udruženja, tu su znači budžeti naših ustanova koji su za sada skromni, ali sa druge strane imat ćemo uštede i sa binskom opremom i sa razglasom i sa rasvetom, tako da mislim da iz godine u godinu možemo da povećavamo taj program. Nije to samo povećavanje programa u kulturi. Na početku razgovora sam pomenuo turističku organizaciju. Zajedno sa njima mi moramo da uspostavimo godišnji program sajmova i aktivnosti u kulturi koji će bukvalno svakome u okrugu, u regionu i u celoj Srbiji da bude jasno kada je sajam Peglane, kada je sajam Ćilima, kada je sajam Sira i Kačkavalja, kada su značajni događaji u Pirotu, kada je, kako bih vam rekao, kada su programi koje neko interesuje da poseti u Srbiji. Nadam se da ćemo već početkom sledeće godine imati to na papiru, a ove godine da ćemo imati bolji kulturni program nego dve godine prethodne. Hvala najlepšo na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste Miloša Colića, zamenika gradonačelnika Pirota, dve ekskluzivne vesti za gledalce televizije Pirot. Toliko za sada. U narednim minutima o uspešnim pirotskim đacima. Sve škole sada na kraju školske godine posebno nagrađuju svoje najuspešnije đake. Brojne uspehe na takmičenjima ostvarili su ove godine učenici osnovne škole Dušan Radović. Pored tinejdžera, ovih dana svoje osnovno obrazovanje završava i prva generacija odraslih u ovoj školi. Za njih i đake takmičare organizovan je danas svečani prijem u ovoj školi. Sara Đokić uskoro završava svoje obrazovanje u školi Dušan Radović. Jedna je od najuspešnijih učenika na takmičenjima. Zadovoljna sam svojim rezultatima na svim tim takmičenjima. Koji je bio najbolji rezultat tokom ove školske godine? Na republičkom takmičenju iz tehničkog i tehnologije osvojila sam prvu nagradu, što je u stvari četvrto mesto. Reci mi, kako sve postižeš? Pa eto, imala sam volje za rad i jednostavno sam htela to da učinim za sebe, da se u osmom razredu eto pokažem i da imam lep uspeh. Sa takmičenjima će, kaže, nastaviti i tokom srednje škole. Na republičkim takmičenjima iz svih predmeta su ove školske godine učestvovala 33 đaka, odnosno 20% od ukupnog broja učenika osnovne škole Dušan Radović. Uspehe beleže i najmlađi đaci. Preostaje im republički nivo malih olimpijskih igara. To su učenici od prvog do trećeg razreda i mogu da vam kažem da je veoma teško formiti ekipu dece, zato što mi imamo manje dece u generaciji. Dok veća škola ima 120 učenika, mi smo uspeli da od 50-ak učenika napravimo ekipu od 12-oro koja je pobeđivala i evo stigla na republičko takmičenje. Nagrađeni su najmlađi, ali i najstariji učenici ove škole. Prvi maturanti funkcionalnog obrazovanja odraslih. Osmi razred u prvoj generaciji završilo je 7 polaznika. I preporučio bih svakom ko nije mogao iz nekih razloga da to uradi nekada, sad to uradi jer ima uslova za to u ovoj školi. Ja planiram da idem dalje i tako da meni puno znači. Kakvi su vaši planovi za dalje? Pa planovi dalje su možda upišemo dalje. Kad smo postigli ovako i završili uspešno, zahvaljujući svima i nastavnici su bili, ne znam šta da kažem, svi su bili dobri, svi su bili, ja sam prezadovoljna. Škola je jedina u okrugu koja ima verifikaciju za funkcionalno obrazovanje odraslih. Naredne školske godine duplo više grupa, najavljuje direktorka škole. Ove godine smo imali 3 grupe, odnosno 3 grupe polaznika, jedna od 1. do 4., 5., 6., 7., 8., a naredne godine bi trebalo da iz svake grupe imamo po 2. Od septembra u školi još novina. Očekuje se verifikacija za realizaciju pripremnog predškolskog programa. Adaptirat ćemo učionicu i mokri čvor koji će biti poseban za učenike pripremnog predškolskog programa i ulazit će na poseban ulaz.
Brankovićeva poziva roditelje da prijave decu, posebno one čiji će mališani biti učenici ove škole, kako bi se što ranije upoznali sa ambijentom i radom ove ustanove. Učenici osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili dobre rezultate na takmičenjima iz fizike dobit će posebne diplome na večerašnjoj svečanosti u Pirotskoj gimnaziji, zapravo na večeri fizike. Na večeri fizike biće održano i naučno-popularno predavanje Plazma haos na elektrisanih čestica od računarskog čipa do medicine. Predavač je dr. Željko Mladenović, profesor Prirodno-matematičkog fakulteta iz Niša. Večer fizike organizuje podružnica Društva fizičara Srbije u saradnji sa gimnazijom Pirot. Na svečanosti će nastupiti i orkestar Pirotske gimnazije. Tim vrtića Lane, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, završio je obuku pod nazivom Zajedničko učenje modelovanjem. Ovo je bila završna obuka posle trogodišnje primjene osnova programa Godine uzleta. Kroz ove obuke, navode iz predškolske ustanove, uspešno su se pripremili za vođenje jednodnevnih susreta koje će od januara naredne godine organizovati u vrtiću Lane za praktičare iz okruženja, a u procesu primjene novih osnova programa Godine uzleta. Pirotska ustanova je jedan od 5 centara klastera u Srbiji. Novim osnovama programa se afirmiše vera u kapacitete dece predškolskog uzrasta da aktivno učestvuju u svom učenju i razvoju, značaj igre i zajedničkog učenja dece i odraslih. Značajna je i uloga u povezivanju sa porodicom i lokalnom zajednicom, navodi se u saopštenju. U nacionalnom takmičenju pod nazivom Svetionik znanja učestvovaće 60 srednjoškolaca iz 15 gradova Srbije, među kojima su i učenici pirotskih škola. Takmičenje organizuje Asocijacija za afirmaciju kulture uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Svečano otvaranje je krajem jula na Paliću. Učešće je besplatno. Za takmičare je obezbeđen smeštaj, a imaće priliku da prisustvuju različitim predavanjima i učestvuju u radionicama, ali i da se zabave. Zainteresovani učenici 3. i 4. godine mogu da se prijave na zvaničnom profilu Svetionika znanja na društvenim mrežama. Konkurs je otvoren do 25. juna. Na repertuaru Narodnog pozorišta Pirot večeras je komad Nemam da platim i neću da platim. Predstava počinje u 19.30. Ulaznice po ceni od 300 dinara bit će u prodaji na blagajne pozorišta sat vremena pre početka predstave. Gostujući u emisiji Sportsko srce, Marko Vidojević, trener Pirotskog Radničkog, najavio je da najverovatnije ostaje na čelu Belih i u narednoj sezoni. Vidojević ističe da je od prvog dana imao dobru saradnju i korektnu saradnju sa upravom kluba i da će posle dodatnih razgovora saradnja najverovatnije biti nastavljena. Radnički mora da napravi iskorak, a sa timom koji smo imali u drugom delu prvenstva moguće je dostići više ciljeve, rekao je Vidojević za televiziju Pirot. Da spomenem da sam stvarno imao, iako je u prvom delu smo imali problema kakvih smo imali, ali od prvog dana do dana današnjeg više nego korektnu saradnju sa ljudima koji vode klub, pre svega s predsjednikom Ćirićem. Razgovora je bilo, bit će ih i ovih dana. Tu smo blizu, mislim da smo se u načelu približili neke stavove, mislim da su nama neki pogledi slični. Po meni i onom što ja mogu da kažem, ja mislim da Radnički u ovoj ligi mora uvek da se bori za prvo mesto ove godine, to nije bio slučaj nekih objektivnih razloga, ali s obzirom na ovo čemu smo pričali i na moment kakav smo imali u leto prošle godine, mislim da će u ove godine biti daleko pozitivniji, da će jedna grupa igrača već biti spremna, imati kontinuitet rada i to je jako velika prednost ako uspe da se zadrži, u kojoj meri uspe da se zadrži, ja verujem da hoće. Akademija za samoodbranu i kickboks klub Crna Kobra u saradnji sa jiu-jitsu klubom Samuraj iz Prokuplja prošle nedelje organizovali su seminar trening samoodbrane u selu Dojkinci. Na seminaru u Dojkincima učestvovalo je 20 članova pirotskog kickboks kluba Crna Kobra i prokupačkog Samuraja. Imali su priliku da nauče i neke nove veštine. Seminar je trajao jako dugo, 4,5 sata smo imali izuzetno bogat program, pored odbrane od hvatova, bacanja, nešto što je nalik ovako da kažem toj nekoj uličnoj borbi sa odbrani, imali smo i borbu s oružjem i to je bila neka novina. Radili smo kratko fakultativno upoznavanje sa japanskim mačem katanom, imali smo obuku iz bacanja noževa i sekirica. Radili smo znači malo kratku obuku sa nunčuku palicama, a na kraju ono što je bilo najinteresantnije, imali su izazov da se popnu drvo.
Seminar je održan ispred sportsko-turističkog centra u selu. S obzirom na početak letnje sezone, u planu je još nekoliko seminara u prirodi. Na Staroj planini, pored toga što smo bili u Dojkinci, ideja nam je da opet odemo u Pakleštici gde smo nekad tradicionalno radili rafting. Planiramo malo da se pojavimo i u Toplom dolu i tamo ima isto izuzetno lep teren. Biće tu kampovi i za samoodbranu, kampovi za preživljavanje, ovako kamp. Ja bih rekao više za kontakt sa prirodom. Za 16. jul najavljuje ovogodišnji fitness festival u Pirotu. Hvala vam što ste i ovo večer proveli uz program regionalne televizije Pirot. Pratite nas i od 20.30. Nove informacije u drugom dnevniku. Prijetno večer.